Dobro jutro, Hristos vaskrse. Vajstinu vaskrse. Ajmo, beramo jajce, ja ću ovo, planetarno. Ja ću ovo. Vidi kako je, Ajde. planetarno. Čebe, kako sad ovako, a Da, vidi daj. što si šiljat uzela, mogu ja Ajde. prve domaćin. Ćao. Pa da, Pobeda. obela me vidi Pobedničko ja. jaje. Aj, nek sa srećom. Hvala, srećan Uskrs. Ne, sad ćemo mi stajemo jajce ovde. Pa ćemo posle da ovo očistimo jajce. Ćao. Ćao. Malo sam u snimak stavio prst. Evo malo jutarnji program, kafica. A čuvar kuće je gore, stavi svoj gore da nas čuva, Čekaj. da čuva kuću. Evo je. Parkirana lepo, fina. E, Ares, gde si? Srećan i tebi, Oskar, sa Ares. Da. Ništa, spremamo se i Idemo na idemo ručak. na ručak. Krenuli smo u Žarkovo. Pustoš, Gle, gledaj me. prvi put ovdje da prođem da nema ni jedan čovjek, gle ovo. Nigde niko. Vaskrs je. Pa da. Ekstra, ovako, Milinču ga gleda. I nema ni jedna rađa da radi. Evo ima mene. E, alo, šta mi kvariš kadar? Je, nema nikoga! I lepo je vreme. Prelep, samo kad udari Eno, oluče. ljudi, dolazite. Dobra, sad gasi, zašto bi morali ljudi Pa nek da dođu se ljudi. vide? Ušli smo u autobus. Sedimo. Pa slušalice fancy. I ja imam kineske, ali bele opet. Idemo dalje. Gde ste bili u Žarkovu, vetrovito Žarkovu? E, moram nešto da vam pokažem. Kupili smo Coca-Cola, čeri... Idemo. Ne znam ni šta je. A gde ste čula da ima u Francusku? Da, u Francuskoj, kad su dolazili, ne znam ko je dolazio, donosio je u limenkama od naranđe i Dobro. šeri. To ćemo da probamo posle da vidimo Da, da. šta više. Ništa, šta je, čekaju nas na kasni doručak. Da. Bože, sad ću, a ručak kada će budu, koliko sati? Oko 4. A dobro, tamo nešto čelo Pa brcamo zato što malo. ćemo sada da jedemo. Pa malo, nećemo puno. Da. Pošto ima svega, koliko sam znao. Mama se baš potrudila da spremlja, da? Pa ona se uvek potrudi. Pogotovo mi kad dolazimo. Da. Ništa, idemo dalje, idemo, sad ćemo stignemo još malo u stan. I onda kreće šta? Čukanje, zezanje, ono što pardon, Naravno, zove se vidjet ćete tucanje, sve. tucanje. Da, vidjet ćete sve. Tako je. Ko će biti pobednik? Ha. Naravno, zna se ja. Nema veze, ja sam moralni pobednik. To, Ko dobro, nema tešim se. sreće u kucanju s jajima, ima u ljubavi. Da, to je istina. Jao, šta ovo ima iguanu na sebi? Ja moram da snimim. Ušte. Mogu li da snimim? Evo, snimamo vlog, tako da, Može, vidi. snimamo. Brada ta gama. Kako je lepo, Jao, kako je gušt. Najviše šokolada. što je lepa. Ekstra, šetnju malo. Pa, Bravo, dobro. bravo, Hvala, ćao, ćao. pozdrav. Znači, kakav gušter, reci. Čovjek ga nosi na ramenu, ide u šet. Malo dupi ovo sunce. Divno. Sila kako je Da. Ekstra. Ništa, drugare, videli ste jednu čudesnu stvar. Vidimo se posle. Ćao. Došli. Linija za slomljena Daj, ajde da jaja. izaberemo. Ja ću uzmem. Ali dobro, ti ja ću sa ukućanima. Dobro. Sačekaj, prvo Ajde. tatu hoću da pobedim. Tata! Ma tata ima neko svoje jaje, gle sad. Tata, Tačno ja ima odakle prva! uzima. Opa. Opa. Ćao! E, Ćao! hoćeš sa mamom ili hoćeš sa mnom? Sa tobom, ajde. A ja da udaram prvi. Ne. Ja prvi. Ajde, ajde, ti si žena. Ajde. Ćao! Pukla, pukla, Ćao! pukla, vidi Ćao! pukla. Mama! Ajde jedno. Ajde sa mamom.
Daj, čekaj. Nemanju sam pobedila. Vladu. Teško ćeš mene. Tatu. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Ajde. Čekaj. Ćao, ćao, sam ti razbila. E, Anja, biješ kovu. Kovu da našta, sve je pobedila danas. Neka, dobro je to, dobro je to. Ma! Bravo. Na mašini je dadino pobedničko. E, ovo je moje, tako da... Ništa? Biću moj korpi. E, a vidite što sam dobila. Vlada i ja smo dobili svašta nešto. Šolice za espresso. Šta? Šolice za espresso. Na red... Doručak. Pa mezekluk neki, doručak. Pileća ruska salatica, punjena jajca, kačkavalj pršuta i bla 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 i tako dalje. Ha! Ajde, Anja, čekam te. Ajde. A sad ručak, po dobro si upališ, pa je prazno. Prijatno. Hvala. Izvolite sjesti. Završili smo ručak i posetu korpicu, u stazbine. Meni nije mrzala korpicu, nosim nego imaš korpicu 200. A kako pas radi, Anja, kad Jare se teo napadne na zidiću? Mjau. Pokaži, kako si rekla? Kako? Molim te. Kako si, nećeš, stidiš si. Kad će utorak da odeš? Je, utorak, pa preko sutra. Eto. I onda suhoj psode. Doviđano više. Rusija, Moskva. Reći Oluja. Oluja? Ja ne znam šta je to. Anja, objasni ljudima kako pas je hteo da... Mjau. E, nje. E, šta zajebaš? Mora, prekinemo muziku, su pustili ljudi da slušaju glasno. Nastavit ćemo posle. Da nastavim. Natovarili smo se, evo. Evo. Neki pokloni, neki. To su sve pokloni. Slatkiši. Ja sam dobila pa, vrd. Šta si dobila? Vrd. Ne. Vrd. Šta ti je vrd? VDR ili vrd? Marka. VDR. Francusko. O, italijansko. U prevodu znači... Dobila sam čizme. U prevodu znači ne. Vladimir doktor. Dobila sam čizme. VDR. Da, dobila sam... jedno 8 majci. Ne, lažem. 4 majice, 2 košulje, 3 bluze. A šta je dobio Vlada? Šta je dobio Vlada? Kitu bez cveća. Vlada je dobio šoljicu za espresso. Jedno. Kafu. Samo jedno. Pa i ti i ja po jedno. Što? Pa jedno. Dobili smo čokoladu, Kinder jaje. Koja je Anja pojela. Pola. I šta smo još dobili? Jedan mi gledam za utorak, viš? E, dobili smo mala neka jajašca, dinarčiće, one... Dinarčiće. Da, zlatnike. Evo ga, vuk, gled, vuk! I sad, ti si mi tako iskulirao, no, koju vidi ga vuka, ja pričam. Pored kontejnera, diva. 15% baterije još imamo. Baj. Anja, kako je pas hteo Arese da skine sa zidića? Mjau, mjau. Nije tako. Nije tako. Kako? Objasni. Ako ne objasniš, ne ljutiš. Pa evo, nije, lažeš. Ja nikad ne lažem. Lažeš. Ja nikada ne lažem. Lažeš. Masni su ti, brate. Ode autobus. Autobus. I, dobro. Gde smo krenuli, Anja? Do apoteke. Znači, do Džerm Pijacos. Neke apoteke koja radi... Male su verovatnoće da radi, ali mi otprilike znamo koja radi, pa probat ćemo. Ne znaš koja radi, Svetog Save. Ne znam, ja gde ti je to žena? Bivša železnička stanica. Pa kaži, ne znam ni to, ja nisam odavde. Izvini. Gle. Evo, čekaj, čist primer neznanja. Spodim u tom ručnom pravac. Pa sad. Sad ću. Sad je videla da snimam, pa neće dalje. To će se lupa. Kako? Objasni bre kako pas. Njau, njau. Ja, i dalje neće. Pokušavam da ga uhvatim na foru, ali neće. Pa tako je, ja ne lažem. Idi pomozi joj, možda ne zna da vozi joj, pa te slupat će se. Pa neće se.
gledaš vetar. Ovdje možete ovako da stavite telefon, da iskoristite malo da snimate, da se odmorite. Pazi, Anja, ovaj je rizičan. Evo, uspešno se isparkirala. A kolika ulica i ona ne razumije. Kao kamion da vozi. Ovo je hit. A dobro, možda preput se zvao. Nije preput. Iza, daj. Ona je baš rizična. Daj mi ga, treba. Ali vidi se da se uplašila. Gle sad, gas kočnica. E? Opa, kad se hoći nagla, ništa. Zato što se... O, dođe, gledaj, za malo nazad. Za malo nazad. I? Spustila je, nego ne znam da vozi. Ne znam u brzinu kako ti, ona neće da vozi. Viš, i ovaj momak iza P ima oznaku, ali... Pa nije spustila, čuješ kako ga vuče, brate. Pa ti znaš, ručne, šta je? Pa naravno. Ja ne znam ni šta je ručne. Šta ti sada snimaš, ošte, to će da smori ljude. Pa malo moraš i da smoriš ljude. Pa smara svaki tvoj snimak. Duf, duf. Mnogo duva vetra. I Anja, kupila si sve. Konačno. Viš, ipak sam se ja dobro sjetio. Sreća, sreća, radost. Ovdje stigli smo do Beograđanke. Evo što malo duva vetar. Ajmo vam. Ali ima ljudi. Ima. Završili s ručkom i napolje. Pa, posle klope dođe šetnja. Pa da se iskoristi lepi dan. Pa možemo i mi ako hoće da nastavimo kao centru. Da nećemo. Zaleteli smo se i... Prošao je kroz žuto, pa dobro. To je ovaj dostavljač kasnije na dostavu. Znaš što duva vetar, inače je lepo. Nije ono hladno. Ipak smo se na kraju odlučili malo prošetamo. Smo našli blizu, da kažeš, apoteku, dežurnu. Pošto danas ništa ne radi. A ja se nisam setila. Ja slučajno sad video i rekao, jo, možda ova radi. Znam da uvek radila. Super. Gle, ovo je. Čarap. Pivo. Gle, kako realno pivo izgleda. Realno pivo. Ja, gledaš i glavice, dvaj. Da, sve im. Sve im. A nisu skupi 350 kinti. Pa ja sam one jedne obične platio 300 dina. Da. Da. Da se za ovo neko iz tako radi. Da. Ovo je obično. Ne znam koliko odavde može da se vidi hram. Vidi se. Evo nas pored Beograđanke. Sad idemo, sačekamo tramvaj i idemo kući. Evo nas u tramvaju. Anja odpetljiva slušalice kineske. Opet isto kao kad smo krenuli. Kinezi opet. Ja, opet isto. Samo što i sad ti u grup planu. Duni malo što.
Ja, se bolje čuje. Stižemo. Putić odakle smo krenuli, tu da se vraćamo. Sada ima ljudi puno. Pa ovdje, ne, ovdje nema ljudi. Dole na taš majdanu, onaj taš majdanski park je prepun. Jer ljudi su izašli po sve ručka, lepo je vreme. I velika je gužva. Tako da je to to za danas. Zapratite, lajkujte. Do genial.